spavaća soba bez ogledala, kraljevsko plavi krevet. Evo kako će Marko i Luna opremiti stan od 160.000 evra, useliće se u novi stan polovinom decembra. Bračni par Luna Đogani i Marko Miljković nedavno su se pohvalili fanovima da su kupili stan od 80 kvadrata na Bežanijskoj kosi. Na svom YouTube kanalu pokazali su da stan ima 3 sobe, veliku terasu, a da se sada bave opremanjem enterijera. Na lokaciji na kojoj su Luna i Marko kupili stan, cena kvadrata je oko 2000 evra, pa su iskeširali oko 160.000 evra za isti. Sada su na svom YouTube kanalu objavili novi video u kom su podelili trenutke kada su sa svojom ćerkom Mijom krenuli u salon nameštaja, kako bi izabrali ono što im je potrebno. Trenutno nam je prioritet da nađemo kauč i krevet. Bitno nam je da imamo gde da spavamo i leškarimo do mile volje. Važno nam je da to bude lepo, zanimljivo na oko, da se uklopi sa ostatkom nameštaja, ali i da bude dobro, kvalitetno, kao i da se uklopimo u cenu. Ja bih najviše volela da sve to bude u kraljevski plavoj boji, ispričala je Luna, a onda je Marko dodao, već smo angažovali čoveka koji nam radi stolariju. Sve ćemo to da snimimo jer želimo sa vama da delimo sve lepo što nam se dešava, a ovo su nama jako važne stvari. Već je projektovano sve što ima veze sa ulaznim delom, garderoberom u hodniku i spavaćoj sobi, ali i prostor oko TV, a i kuhinja. Čekamo dan kad će nam dati ključeve novog stana, jer zgrada još uvek nije useljiva. Kako smo se dogovorili sa investitorom, krajem novembra bi trebalo da dobijemo ključeve, a onda kreće pun gas da ubacimo sve ono što smo kupili. Trebalo bi da se uselimo polovinom decembra ili najkasnije za novu godinu, rekao je Miljković, što je Đoganijeva ispratila rečima, to će biti taman naš novi početak. Tad će sve da bude sjajno, cakum, pakum. Međutim, njih dvoje se prilikom kupovine nisu složili u svemu, te dok je Luna poželela da ima ogledalo u spavaćoj sobi, Miljković je vrlo izričit da to nije potrebno. Iako je Luna htela ogledala u spavaćoj sobi, od toga nema ništa. Ogledala mogu u hodniku i bilo kojoj drugoj prostoriji, osim u spavaćoj sobi. Kad se spava nema ogledanja, zaključio je uz osmeh Marko. Oni su se odlučili za garnituru sive boje koja je za dnevnu sobu, a za spavaću žele kraljevsko plavi krevet. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.